čuo sam da je izašla knjiga, ti znaš koja, napisao je ti znaš ko, pa me interesuje ti znaš zašto, pošalji mi je ti znaš kako, ja je neću drugčije nabavljati, a ti ćeš to lako. Dobio je tu jedan od nekoga, ko zna od koga, pa je nekome dao, ko zna kome. Taj se više ne javlja, sad zna zašto i kako, a šta je u njoj, nijedan nije znao. I to je ostalo tako. Dugo je ta knjiga čuvana po 9 brava. Nije vidio niko, jedan je gledao. Ne pitaj kad ni kako. Čovjek mu je dao samo na tren. Ne zna se kad ni gde. Bila je koliko šibica, a u njoj pisaše sve. Molio bih te što nikoga ne bih, pošalji mi je. Ti znaš po kome. Da je predao u ruke, on zna kome. Daj mu je da mi je da, ne mu je drugčije slati. A ko mi i šta mi šalje, ja ću najbolje znati. Naš pesnik i akademik Matija Bećković gost je bio Staropazovačke biblioteke. Povod vrlo lep, nova knjiga, bio je Smak sveta, ali i prevod njegove poezije na slovački jezik. Sve to nekako u susret 80. rođendanu. Hvala vam na prelepoj večeri, na svim stihovima koje ste uputili Staropazovčanima. Ja bih vas na početku zamolila da prokomentarišete ove odnose srpsko-slovačkih književnika i ove prevode koji nastaju u poslednje vreme. A nedavno kada su gostovali upravo predstavnici Udruženja književnika Srbije, sa velikom, mogu da kažem, radošću su najavljivali ovaj prevod poezije Matije Bećkovića. Velika mi je čast i zadovoljstvo što sam baš ovim povodom bio u Staroj Pazovi i što je bila ovde prepuna biblioteka Dositeja Obradovića, Slovaka i Srba u danima Cirila i Metodija i slovenske pismenosti. U našem veku je jedan od zadataka malih naroda da prežive istoriju velikih. Tako da, ako postoje mali narodi, ne postoje male kulture i mali jezici. Jer je u svakom jeziku ceo kosmos i u svakom mestu celo čovečanstvo. A to se vidi i kada čovek čita prevod stihova sa srpskog na slovački, kako se kao crna zrna među belim pasuljima prepoznaju iste reči, isti pojmovi, ta dva jezika koji su ko zna kad možda bili jedan. I uvek sam voleo da kažem Slovake, mada prigodnost ove prilike može da oduzima istinitost mojim rečima. Ali iz mog iskustva to je jedan plemeniti narod s kojim smo mi uvek bili bliski. I kad pogledate naši stari pisci, oni su kao u to vreme mnogo više nego mi sada bili bliski. I kad čujem da postoje tamo ulice Vuka Karadžića i Dositeja Obradovića i koje sve ne, možemo samo da zavidimo kako je to nekad bilo i da se nadamo da će opet biti. Ona kojoj sam ja posvetio te mladalačke pesme, ona je promenila svetom, otišla na onaj svet. Tako da sam ja onda počeo da one pesme koje su bile prolog dopunjavam jednim epilogom.
nama ostaje da uživamo u poeziji kako na srpskom, tako i na slovačkom koji govore taj jezik i koji mogu da čitaju. A ovdje i nova zbirka pesama Bio je smak sveta. Vi još uvek imate šta da nam kažete svojom poezijom. Pa, izdavač je pokrenuo jednu biblioteku duhovne poezije. Pa je u tom smislu i izabran taj broj pesama koja je dobila i taj naslov. Da je bio smak sveta, ali mi nismo prepoznali, nego smo mislili da je provala oblaka i da je, nije sudni dan, nego neka nepogoda. A u ovom izboru mojih pesama iz mog celokupnog dela koje je napravio Martin Prebuđila, koji je tako predano pratio ne samo neke pesme koje sam ja objavljivao u svojim knjigama, nego i u časopisima. I ovdje kada se neka pojavi, on je ulovio i preveo. Tako da je nekako držao korak sa mojim životom i mojom poezijom. A onda mi je i rekao da mu se čini da možda na slovačkom bolje zvuči nego na srpskom poneka od tih pesama. Ali moram da kažem da sam se radovao kad prepoznam istu reč u srpskom i slovačkom. To bratstvo reči je više od bratstva reči. Ta prva pesma je glasila ovako. Lukavica je htjela da me nadlukavi. Punio se mjesec u avgustu kao lokva. Na radilištima, u rudnicima boksita, ubeđivo sam nepoznate ljude u tvoje ime Vera Pavladoljska. Grešile su pijane ptice u prostoru. Prepelica je kljunom gore okretala. Svest je mrčala među liticama. Gonjen točilima, kršima i gubom, do grla u živom blatu mislio sam koliko si me volela, Vera Pavladoljska. I bogatstvo reči u vašoj poeziji, svi oni stihovi koje pišete, koje nam govorite, jezik koji nas obogaćuje, ali evo, slušajući sad i ovo veče, ove novije stihove, pratite trendove i jednostavno koristite i one reči koje su se već polako odomaćile u srpskom jeziku. Da, pesnik mora da drži korak sa vremenom, kao i sam jezik, jer stari jezik pripada staroj godini. Nova godina traži novi jezik, a pesnik je potomak jezika i on govori ono što jezik hoće. I on služi u toj crkvi, koliko je u tom smislu skrupulozniji, toliko bolje po poeziju. Ono što mi o sebi ne znamo, ona prava istina o nama, čovjek joj je samo ime dao, gdje se pamet najviša zaglavi, tu počinje Bog i snoviđenje. Ko zna više i Bog mu je dalje, ali ko zna malo ili ništa, njemu i Bog svako može biti. Šta zna čovjeka, znati ne može. Um je ljudska muka, jer ga ima, a ne može ništa dokazati. Niko ne može Boga objasniti, tako mu je lako opstanuti. A poezija je svevremena, ja moram još da vas pitam, od kada ste počeli da pišete, pa i sada kad pišete, samokritičnost koliko je tu bitna, potrebna i da li ste nekako kritičniji bili prema sebi nekad ili sada? Nekako poezija je pametnija od pesnika i dublja od pesnika i ona ima daleko sežne posljedice svaka pesma i one same traže šta im još treba i pokazuju to mjesto koje je upražnjeno i koje treba popuniti.
Tako da čovjek tek sa nekom naknadnom pameću može da otkrije neku koliko toliko tajnu kako je to sve nastajalo. Ali unapred ništa ne zna. Nego samo služi. To je jedna služba, ali u našim jezicima to je jedina institucija koju smo na neki način sačuvali. U jeziku imamo više nego jednoj biblioteci ili arhivu ili i muzeju. To nije moglo da izgori, to nije moglo da nestane, nego je jezik sve imenovao i on je jedini živi svedok koji je sve video, sve zapamtio i ako je to još i zapisano, onda kažu zapiši pa će i Bog da vidi. I vi zapisujete svakodnevno? Pa, ispada da je paradoksalno da u naše vrijeme ne nestaje ta publika i taj mali broj onih koji veruju u poeziju će na kraju pobediti po veri pesnika. Jer vera pesnika je i vera u poeziju je vera u večni život. I ja vama za 80. rođendan želim da još dugo budete u službi jezika. Pa tek smo počeli. tek smo počeli. Nisam to verovao, niti mogu sebe da vidim. U mojoj svesti je sinonim za pesnika bio mlad čovjek. I kao što se produžio ljudski vek, tako se izgleda produžio i pesnički vek. Tako da nisam mogao da zamislim u mladosti da postoje stari pesnici. A eto, tako sam postao ja sam. I kao što kažete, ćerat ćemo se još. Tek smo počeli. To je naš perpetuum mobile. Hvala najlepše na svim ovim rečima, hvala. Na lepim stihovima koje nam pružate na gostovanju u Staroj Pazovi i u našoj emisiji. Hvala vama. Hvala vama. Ćerat ćemo se još, ne možemo se ne ćerati ni stati na ovome. Samo bi još trebalo da se ne ćeramo. Gdje ste se ćerali? Niđe. Šta ste ćerali? Ništa. Da je moglo bez ćerane, ne bismo se ćerali. To nam je amanet. To nam je jedino preostalo. To je najmanje što možemo. Ako smo dovde doćerali, da bi tu stali, džabe smo se ćerali.